Da li imate naviku da povremeno odgledate predstavu? Kada ste poslednji put odveli svoje dete ili unuče u pozorište? Da li učite najmlađe da nije obrazovanje samo ono što nauče u školi? Naši sugrađani imaju različita mišljenja na ovu temu. Da li ste nekada svoju decu ili unuke vodili u pozorište? Da, više puta. Gde? Pa u Narodnom pozorištu, dobro. U pozorište nisam skoro, jer pozorište nam ne radi, a u bioskop sam ih vodio. Zašto mislite da je to bitno? Pa zbog sveopšte kulture. Jednostavno, drugačije se deca ponašaju kad su u takvom društvu. Bili smo ovde u Staroj Pazovi, nigde dalje nismo bili, samo barem se ja tako sećam. Koliko si puta bio u pozorištu? Pa ne znam, nisam sigura. Koliko je bitno da deca od malih nogu gledaju dečije predstave i obrazuju se van školskih aktivnosti, najbolje znaju glumci kojima je pozorište u osnovi rada. Teodora Kušić, diplomirana glumica iz Stare Pazove, kroz svoj studio glume 3 godine pokušava deci da usadi dobre navike. Deca su prestala da se druže međusobno, nevezano za pozorište, za kulturu, a samim tim to sve vuče jedno s drugim, prestali su da idu u pozorišta, nema ko da radi sa decom u tom smislu, tako da se ja ovde trudim prvenstveno da sa njima radim u tom nekom smislu, da ih nekako kulturno obogatim i da im približim nekako to pozorište, jer njima je to sve strano. Ono što krasi svako odrastanje su upravo nezaboravna iskustva koja im odrasli pružaju tokom detinjstva. Potvrđeno je da na decu snažan utisak uvek ostavlja pozorišna scena i ono što dožive gledajući glumce na njoj. Trudimo se da nam gostuju i pozorište Boško Buha, Pinokio, Kruševačko pozorište, pozorište iz Novog Sada, sve oni koji imaju u svom repertuaru kvalitetne pozorišne predstave. Kada bismo se više bavili svojom decom, svet bi bio lepše mesto, često znaju da kažu stariji. Pa hajde da se ne pitamo više kako bi bilo, već da delujemo odmah. Deca će nam jednog dana biti zahvalna.